Dušana Maslarevića, predsednika biračkog odbora u Vojki, pitamo kakva je izlaznost na sva četiri biračka mesta do 19 časova. Pa izlaznost je oko 50% na sva četiri biračka mesta. Izbori su protekli skroz u redu, ništa, nikakvog problema nije bilo, nikakvog incidenta, sve ok, prošlo. Šta očekujete od izbora? Pa očekujemo bolje za ovu našu opštinu i za državu uopšte i to je to. Kakva je danas organizacija? Pa dobro je, sve u redu, nema šta. Da li je bilo neki komplikacija prilikom glasanja? Pa nije bilo, sve u najboljem redu prolazi. Ima tri izborna listića, da li je komplikovano? Pa nije komplikovano, sve u redu, šta ja znam. Prilikom glasanja, da li je bilo sve u redu? Jeste, 100%. Nije bio problem, nije. Nije bilo. Šta očekujete od ovih izbora? Šta očekujemo? Pa vlast biti bolje nešto. Nećemo ovo da stalno tapkati u mestu. Da ćemo nešto prosvetati malo. Kako je proteklo glasanje? Dobro. Da li je bilo neke komplikacije? Ne, nije. Da li ste zadovoljni organizacijom? Jesam, potpuno. Šta očekujete od izbora? Da nam bude još bolje. Pa zadovoljna sam, prošlo je bez ikakvih problema. Šta očekuješ od izbora? Pa očekujem da bi trebalo da bude konačno bolje posle nas. Zadovoljni organizacijom i sa mladim ljudima koji su tamo prijatni, susretljivi i sve proteklo u najboljem redu. Šta očekujete od izbora? Pa da najbolji pobedi. Pa očekujem pobedu najbolji. Kako je proteklo glasanje? Ja mislim da je regularno, da je zasad sve kako treba i da će biti to sve u redu. Pa svi se mi nadamo boljem, ali vidjet ćemo posle izbora, znači šta bude biti. Sve je normalno proteklo, ali od izbora stvarno ništa bolje. Kakva je organizacija na glasanju, da li ste zadovoljni? Do, odlično, odlično. Sve to ima, jedino zbog listića što su oba bela, ova pa se tu greši.